Ja sam i prošli put rekao, pošto se poslanik žali na zaglupljivanje, da smo mi u tom konkretnom slučaju došli do kraja procesa i biće da je taj proces tako brzo završen zato što ni početak i ceo put nije bio preterano dugačak i nije bilo teško doći do potpunog kraja procesa zaglupljivanja u ovom slučaju. Ono što je interesantno, to je da sada spominje opštinu Ub, sačekao da Darko Glišić nije tu, pa otvara tu temu. A sa druge strane, upravo zato što je proces zaglupljivanja došao do kraja, onda je potpuno logično i da neke stvari ne može da pojmi, ne može da shvati, ne može da razume. I tu takođe nema ništa čudnog. Ono što je samo čudno, to je kako je zaboravio, kako se njegova lista našla na lokalnim izborima na Ubu ili u Ubu. Kako je to tada kandidat na listi koji nije imao prebivalište na teritoriji opštine Ub mogao da bude kandidat i kako je ta lista proglašena. I tada nije se busao u svoje grudi tražeći striktnu primenu zakona, nego je prihvatio da to tako prođe. Nema veze šta piše u zakonu, važno da se lista kandiduje, a onda su se zahvaljivali Darku Glišiću na tome što ima razumevanja za to. Ali je o karakteru ovog čoveka na prošloj sednici govorio i predsednik vlade Miloš Vučević i Aleksandar Mirković, narodni poslanik. I tu nema šta da se doda i oduzme. Dakle, on danas napada Darka Glišića, koji je omogućio njegovoj stranci da se mimo zakona faktički, jednim jako, jako ekstenzivnim tumačenjem, kako smo imali za još neke liste po Beogradu, ta lista nađe na izborima. Ali evo hvala. To je hvala. Isto to hvala je uputio istom tom Darku Glišiću kao predsedniku izvršnog odbora SNS-a za to što mu SNS obezbedio posao u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Što mu SNS omogućio da kupi stan. To je hvala. A isto se tako zahvalio i Draganu Đilasu. Kada su ga svi napadali, dakle, za to što je prostačina, kakvu ova skupština nije videla, nevaspitana prostačina koja je vređala profesora Radenkovića, Dragan Đilas je stao u njegovu odbranu. A onda na prvoj krivini, kada je mogao da pokaže hvala Draganu Đilasu, on je rekao, ma šta, ko je Đilas? Pa neće on meni određivati politiku, ja izlazim na izbore, neće on meni da kaže da li ja idem na izbore ili ne idem na izbore, ja imam stranku. Da, tako je bilo. I to je bilo hvala. Isto tako se zahvalio i Vladi Jeliću, pre toga se zahvalio Žiki Gojkoviću, pa Vladi Jeliću, pa Vuku Draškoviću, pa Borisu Tadiću. Pa s kim ti, bre, nisi bio u koaliciji? Pa ti samo sa Suljom Ugljaninom još nisi bio u koaliciji. Pa sa svima si u koaliciji bio. Na svim mogućim listama si bio. Sa svim. Malo ih je bilo. Pa vidim ja da ti možeš da izvršiš nogu. Malo ti je. Malo je ono sve što je dobio, od kazana do kazana išao. To je hvala Darku Glišiću što mu omogućio da ode na razgovor za carinu za posao. I znate šta je prvo pitao kad je otišao na carinu za posao? Kad ću dobiti pištolj i kolika će biti plata? Ljudi mu rekli, ajde idi kući. Ne treba. Ni pištolj, ni plata. E, tako je bilo. Nije tako lepo o kolegi pričati. Nije teško da smo mi kolegi. Mi samo sedimo na moju veliku žalost u istoj sali i dišemo isti vazduh. A kolege nismo. Nismo ni bili, niti ćemo ikada biti. Vi i ja, nikada. Nismo bili kolege čak i kad ste bili na našim listama. Nismo bili kolege čak i kada ste držali sastanak, a to je zapisnik koji ćemo čitati narednih put. Kako se svađao na sastanku sa Krstom Janjuševićem, zašto samo ljudi iz SNS-a dočekuju Vučića, a ne može on da mu priđe da se ruku i da ga pozdravi. To je zapisnik sa sastanka koalicije, održan tamo, videli ste i sliku, dakle onu sa sve logom stranke i tako dalje. Pa svašta ćete imati prilike da čujete. Budući da je sve to rekao, da kad bi se desilo, on bi sebe osakatio
na jedan vrlo grub način. Ja se samo nadam da je došao ceo danas u Skupštinu i da ništa nije sebi uradio, nažao. Ali ćemo pročitati šta je sve radio, gde je sve bio, čime se sve bavio, kakvi se sve stvarima bavio, šta je sve radio i tako dalje. A da je prodao svako koga je mogao da proda, to smo već imali prilike da vidimo. Dakle, od Borisa Tadića do Aleksandra Vučića, evo sada Darka Glišića, Dragana Đilasa, Miroslava Aleksića, sa ovim što viče tamo iz klupe, što hoće da dostigne Richarda Bartona po stepenu pijanstva. Dakle, bio s njim 3 dana u poslaničkoj grupi, pa ga i on je jurio. E, tako vam je to izgledalo. I sada, kaže genije, mi njega zaglupljujemo. To je nemoguće. To je uzaludan posao. To je nemoguće dostignuti. Jer to, dokle ste vi stigli sa svojom inteligencijom i pameću, ostavilo je toliko malo prostora da za zaglupljivanje više apsolutno nema ni mesta, ni vremena.